zakonska regulativa u Srbiji dozvoljava to, određenim odlukama se zabrani korišćenje plastičnih kesa i mislim da realizacijom i te ideje grad Pirot biće mapiran na ekološkoj karti Srbije i Evrope kao grad koji vodi račun o tome. Jer sada smo svesni da i plastična flaša i plastična ambalaža, ona se razlaže, treba je preko 100 godine, sad nalazimo u hemijske, da kažem, reakcije u tom delu. Plastične kese, isto smo svedoci, svuda ih imamo kao ukrase, tako da mislim da polako smo na putu da realizujemo sve te cilje.